A kako si otišao maloletan u Portugal? Kako maloletan? 18 godina. Znaš ko je Dani Olmo? Znam. Ko je to? Dani Olmo? Da. To je... Znamo se, baš smo dobri ovako. Odnos dobar ima. Kume, ko je to? Dani Olmo, naj, brate. Futbaler, čovječ. Slušaj, ovo, da pozdraviš jednog momka, može? Može, može, naravno. Može, Durinasu. Može. Durinasu, Durinasu, pozdrav za Durinasu. Pozdrav za Durinasu. Dobar Durinasu. Pa to si ti, čoveče, pa ti si Dani Olmo. Šta ću ja da kucam, ti si igraš u Atletico Madridu. Dani Olmo. Nisi to ti, čoveče. Nisam, brate, vić. Možda i jesi. Nisam, nisam. Nema li. Alo. Ali sa druga frizurama, nisi to ovo. Ljudi, je li isti lik? Nisam to ja. Nisi, nisi, ali ne znam. Da, nisi. E, Kume. Moj brat. Kume, piši na WhatsAppu za Burazera. A? Kažeš, brat, znaš što te pitam. Da, ti si rekao, znaš šta sam te teo pitati i onda me pitaš, aj me pite nešto. Ti je za te pitam, brate, imaš li donacija i to, ima li donacija, ne? Slabo nešto, brate. Ali da ti doniram, brate? Ne, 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 beži, zajebam se, ima donacija, beži, brate. Ozim? Ima donacija, brate, skupio sam, znaš šta sam ja uradio, brate, pre dva meseca? E? Stavio sam donation goal 20.000 evra da mi ljudi doniraju za moj novi auto. Ne spredi si? I skupio. Ne laž. Majke, bi za 2,5 meseca skupio, skoro 3, tako nešto. 20.000, jo. Ti gaziš, druž. Koje ćeš da kupiš auto? Aj, predloži neki oko 30.000. Oh, ne znam, bez tebe. Neki Audi, ovo ono. Kupetica, a? Kaže, to je... Sad će da im. Što su rekli? Da im, sad kucam. Nemanja Pirović. Ko ti to kaže, druž? Isti Nemanja Pirović? Ne, brat. Jesi isti. To si ti! A to je šans. Ko je, brat? Ti si futbaler! Nisam, brate, čega futbaler? Ko ti to kaže, molim te, samo mi pročitaj ko je to rekao, molim. U chatu, pa uđi na moj livestream i vidi, svi pišu. Ne, seri, ti si opozan futbaler neki. Delimo, ko kaže, Nemanja Perović. Ti si futbaler opasan, čoveče. Ko su vi, brate? Momak koji je prošle sezone odigrao sjajnu dresu i da ne pričam, a? Ako jesi. Nisam, brate, slobodno pričam. Čavim se. Brat, futbaler! Ne, seri, evo ti igraš? U Portugalu, brate. Ne, seri, brate, vi kako su svi zapisali futbaler, čekaj, brate. Nemanja Pirović, momak koji je prošle sezone odigrao sjajnu adresu Iskri iz Danilu Gravga, sa kojim je stigao do kvalifikacije za Ligu Evrope. Karijeru nastavlja u Portugal, novi klub je Flamalinko. Flamengo. Ne, sve. Flamengo, sve to je ta. Svaka čast, bruda čoveče, jebote, lede. Hvala, brate moj. Svaka čast. Izvini, brate, ako smo ti sad, jebi ga, ljudi su pisali, izvini ako ti naš privatnost. Ne, nema veze. Nemojte ljudi da smarate, Burazina. Ne, nemojte, molim vas. Kaže, brate, molim te, im kaže da... Šta? Da ne bude posla, ne. Šta da ne bude, bro? Šalim se, bro. Ljudi, nemojte... Dobar si li, bro. I ti, bro moj. Ali znao sam ja odmah da čim si u Portugal, kaže radiš u trafici. Nije rade, stvarno će dobro. Flamalinko 23. Flamalinko. Čekaj, brate, koji poziciju igraš u fudbalu? Štoper, brate. I šta misliš, je li Messi zaslužio zlatnu loptu? Ne, brate. Evo ljudi, znači čovjek lijepo kaže i... Šanse ne. Ko je zaslužio? Lewandowski. A Ronaldo? Ne, šanse nema. E, čekaj da te pitam, brate, znači, koji si ti gošte, 2002, koliko to godina, 19 godina? Šta misliš, hoćeš dogurati do nekog jakog kluba, Barcelona, ovo, ono, nešto, realno? Ja? Da. Avo. Ljudi, znači, ovaj live ćemo da gledamo, ja ću streamat za 2-3 godine. Ovaj live da gledamo za 2-3 godine, ti igraš u gde bi, koji ti je omiljeni klub?
United, brat. Manchester United za 3 za 2-3 godine, brat, prelazi. Može? Može, ako ver. Pređem, što imaš ako pređem? Gele. Moram, I'm gay, gele. Dogovoreno, brat. Znači, za 2-3 godine, brat, ostavit ću ovaj live na kanalu, pa eto. Kažem, igraj sa... I, si, igrao sa Ronaldom nekad? To je protiv njega, nisi? Ne, čega, druž. A koji je, koji je najpopularniji futbaler s kojim si igrao? Vlado Gajić, brat. Vlado Gajić? Znaš Vlado? Poznato. Pucaj tamo, Vlado Gajić, strašan špic. A neki stranac, strani si igrao protiv nekog? Kako? A čemu sprdnja, brate? Gledaj, evo ti njegov insta, brate. Naš kakav igrač, razumim. A zajebaš. Evo, vidite li vas? To stari čovjek, ja kucu Vlado Gajić, to stari čovjek. Neki. Nije, brate, 0-2 špic, gazi. Gaz jede. A sprdaš mi, nema mi sad zjebati. Šalim se, nije stvarno, s boljim igračem. Jesam, brate, se jedinim iz United, ozbiljno. Koji? Elang. Respekt. Elang, ukucaj, eh? Sad ću. Ozbiljno, ne spako se sprdam, ako ne vidi se Elang iz United igra, evo. Elang. Antoni, vidi ga. Pozaprati ga, brate. Već. I, znači, veruj mi, brate, još si mlad, veruj mi da imaš šans, samo se trudi, bro moj. I, znaš šta sam teo da pitam? Jel, iskreno, jel futbaleri koriste svi one neke zebancije, snus i to? Snus, brate, svi. Ozbiljno? Svi gaze. I čekaj, na primjer, Rocky, nemoj mi reći za Rocky nešto loše. Nemoj Ronaldo da uzima snus. Nije, Ronaldo ti je, brate, sportista, ono, full. Da. Ne voli on to. Herbalife. Profesionalac. Herbalife pije i onaj. Pije te dosta ka Herbalife, nešto za dobre te proizvode. A snus svi koriste futbaleri, a? A većin. I šta, on uzme snus na utakmicu i trči brže, a? Brate, ja bi umro ako ne. Šta bi umro? Znaš, ti si probao snus, brate, jesi? Nisam majke, nisam stvarno. Ne, a? Nisam stvarno, ljudi, probao snus. To nikad nisam teo da probao. Što ne probaš, brat. I čekaj, šta, ti bez snusa umro bi, ako koristiš. Ne, a ko još koristi snus? Ne koristim ja snus. To ti pametno, nemoj mani s toga. Nema, brat. Nema ja to. Koji si ti, brat, majke mi. Ti u Manchester United uskoro, brat, za 2 godine. Za 2 godine, brat. Gledamo zajedno, dođu kod tebe da gledamo u ovaj... A čekaj, el igraš samo štoper ili igraš možda levo krilo? Ne. Štoper. Ne, RB, kako se to zove? Right back. Eto, el igraš to ili LB? Što kažu u komentarima. Kaže, pita ga šta on vozi. Dobre, ljudi, nemajte privatna pitanja. Što, ništa, brat. Ne vozi ništa. El imaš položeno? Imam. Ko je ovo beše, brat? Ovo je budući najbolji štoper. Ej, a reci mi, najbolji srpski futbaler, koji je po tebi? Trenutno i ovako za uvek. Mitrović. A Luka Jović? Ništa, nula. Ne se, ozbiljno. A u Realu igra, brate, Luka Jović. Čemu ovo? Nula, bret. A hrvatski najbolji futbaler? Hrvatski... Modrić? Modrić nema, što da kažeš, umjesto, osim Modrić, što da kažeš? A bosanski? Džeko, bret. Džeko, gazi, špic. Aha, realno, Džeko je... A Džeko i dalje igra, ima 40 godina, evo te. A okle? Lik... 40 godina? Zezam se, ali ima dosta godina Džeko, ne znam stvarno. Čuš? A, brate, si se bavio kad će ime nešto, da si treniranje možda? Pa idem u teretanu, počeo sam u teretanu, brate, ali sad sam uzio skoro neki whey protein, pa će mi to pomoći. Da vidim. Hoće mi pomoći. Top. Pomoć, a? Top, top. I to je to, brate, ja sam prije trenirao futbol kao mali, ali nema toga lepa. Ne, a? Ma kakvi, brate, ovdje u mom selu. Gdje si trenirao u koji klub? Ma ne, znaš ti, to ti je šupa bila. Ozbiljno? Ma da, ali... A ti si iz Beograda, da? Novi Sad.
Futog, e, znaš kupus? Futog, futoški kupus. Ne, bret. Samo vej, bavim moje. Kaže, pit... A ne sem ta pitanja, brate. Evo, čitaj ti pitanja pod gore. Ne znam da li ja puno smijem da te pitam neka pitanja. Jel da, ja, hoćeš ja da postavim neka pitanja pa ti odgovori ili ne? E, aj. Pita ga, jel se namještaju u manje lige, please? Ali ne znam, nemoj previše pričati ako nešto, znaš. Nemoj da ode karijera u RIP. Koje manje lige? Ne znam. To su mu manje lige, brate. Pa tipa druga liga neka ili treća se namještaju. A nemoj pričati. Što znam nemoj ja, da... što znam ja, ne znam. Objasnio, šta on zna? Što ja znam, brate? Bukvalno. Objasnio. Čovjek sve objasnio. Morat ćeš mi dati dres, bro. Da stavimo vam. Hoću, hoću. Jel dolaziš u Srbiju nekad? Kako? Jel dolaziš u Srbiju nekad? Dolazim. Često dolazim. Možda ti pokažem jedan dres, brate. Hajde. Gledaj. A srećan, bro. Ovdje sam ga bačio, znači, strašan dres. Gledaj. To nije dres. Za sve gledalce. Među ovaj... Čekaj. To nije dres, bro. Znači, dres vrijedi para, bre. Ronaldo. Evo. Jović. Rović. Krigić. Jović. Jović. A hejtalo si Jović. Aha, Petro... Pjerović. Respekt, brate. Špic, brate. A daj, okreni ga na repliku. Zorija. Zorija i respekt klub. Ja sam tamo teo da treniram. A? E, respekt. Čuš. Čuš. E, usta tebe. Moj brat. Što daj, gledi, monc. Kaže, daj da namislimo nekakav tiket. Brate, ništa bez da otvorimo tips neke da im šaljemo. Uskoro. Kako se zove, dobro ljudi, nemojte, to ne smije da se pita. Ajde ljudi, molim vas. Ajde ljudi, molim vas. Upurao se, brat. Zajebam se, zezam se. A čekaj, brate, jesi prvo trenirao u Crnoj Gori negdje, a? Jesam, jesam. Koji klub u Crnoj Gori? Iskra. Iskra? Daniel Obrug. Daniel Obrug, dobro je to. Recimo da liči na Vidića. A Vidić je najbolji futbaler ikada, a? Naš. Najjači, najjači. Jebote, koji je bog Vidić, brate. Jesi ti sam Vidić, a? Jesi li ovo Vidić ili? Objasnio. A sluške, sluške si slomio malo, sorry. Sluške? Da. Vidi ovo. Oh, to je respekt. Da. To je respekt. Respekt. Daj snimi setup da vidimo kakav je setup. Ili imaš dobar setup? Ne. Ne, brate, laptop, miš i... I koliko treniraš na dan? Koliko sati provodiš na trening? Treniranje? Oko 4 sata. Aj, ja. Legend. Ti, brat, streamuješ i to vlog, jel? Ne, vlog, pa ja streamujem svako veče, Omi TV, zjebanci, jedno 5-6 sati, 3-4-5-6 sati, kako kad. Sad u subotu radim 24 sata stream, 24 sata sedim na stolici ovo ono. Oh. A imam drugi kanal, Simi, to mi je glavni kanal, tamo snimam vlogove, ali nisam snimao baš dugo, jebik. Što ne snimam, brat? Nema motivacije, brat. Ozmijem? Ma nemam, ja samo streamam. A čuješ ovo? A s kim živiš? Sam. Ozmijem? Sam, posebna kuća moja. A imaš brata ili sestru? Nemam. Svi mi liči na Ronaldo, a jeste kura. Ja ličim na... na... ne znam. A jednom, brate, su. Su. A moraš ti, brate, ti si futbaler. Neka, brate. Kako se zove Insta? Nemojte, ljudi. Aj, recim ti ono, ufurano. Neću, brate, nema. Ne, recim ufurano kao, nemojte ljudi. Nemojte ljudi, ono. Da, kaže, ovo igra ljudi, dobro. Pozdrav iz ga iz Nikšića. Gotovite svi ovdje, niko, no hate, niko, svi, znaš. Svi, brate. Svi gotovi. No hate, dobar momak. Kaže, jel može da se živi od fudbala tamo, ma kak. Teško. Šta misli, dobro. Ej, brate, te sam te pitati, da si se morao vakcinisati pošto si futbaler? Jesam, brate. Znači, bilo je striktno, moraš se vakcinisati ili nema futbala? Ne, mora, no. Svi su vakcinisani, možeš ti biti... Da, jebik. Jedini nevakcinisan. GG, brate. Pozdrav iz Podgorice za njih. Puno sreće iz Hrvatske. Pitaj ga koliko godina ima. Pa 2002. To ti je 19 godina. Vazda, braćo.
Ništa, brate, neću da te smaram, zadržavam. Idi, idi spavaj, čovječe, jedno... Brate, hoću, brate, sad, ja sam već krenuo, no rekoh, dovati jedan krug, ođi i kući. Važi, bro, da, ajde, lepo, spavaj, lako noć, brate, pa... Ajde, brate moj. Za 2-3 godine, za 2-3 godine, meni GLE, a ti u Unitedu. Sve što se... Susreću ti, brate, želim... Također, bro. Slušaj, za 3 godine gledamo zajedno ovaj Lari, može? Može, brate. Pijemo kafu, gledamo zajedno ovo i... Eto. Može, bro, ajde. Lagano, lagana priča. Ajde, bro. Živio, legenda, čao. Dobre, brate, ali stvarno, ljudi, moguće, zamislite, stvarno se to desi. Za 3 godine igram u Unitedu.